Od danas do nedelje u Tokiju Japanu održava se jedan od najprestižnijih turnira karate premier lige. Pirćanac Uroš Mijalković takmičić su u borbama do 84 kilograma. Voljom žreba u prvom kolu Mijalković je slobodan, a u drugom će se sastati sa pobednikom susreta Trošenko iz Ukrajine, Rodriguez iz Brazila. U drugom kolu Super B lige za rukometašice ženski rukometni klub Pirot sutra gostuju u Rumi gde se sastaje sa ekipom Slovena. Utakmica počinje u 19 sati. Kao u drugom kolu prve lige za rukometaše, omladinski rukometni klub Pirot u nedelju gostuje u Zaječaru gde se sasteje sa ih stoimenom ekipom. Taj meč počinje u 18.30. U trećem kolu drugi muške košarkaške lige, košarkaški klub Pirot gostuje u subotu u Boljevcu gde se sasteje sa ekipom Mrtnja. Susret počinje u 19.00. Ovog vikenda startuje prva regionalna liga Jug za košarkašice. Ženski košarkaški klub gimnazijalac u nedelju od 15 sati dočekuju Halike ekipu Paraćina. Ovog vikenda startuje prvenstvo u drugoj ligi Istog za odbojkaše i odbojkašice. Ljubitelji odbojke sutra će u Halike i moći da vide dupli program. Od 12 sati i 30 minuta odbojkaši Pirota dočekuju Radan iz Lebana, dok odbojkašice Pirota od 15 sati igraju na istom mestu sa ekipom Bora. U okviru devetog kola zone jugu Pirotus u Pirotu su nedelju igra gradski derbi. Futbalski klub Tanas Korajić dočekuje jedinstvo. U ovakvim susretima po pravilu nema favorita. Novomalci su trenutno na sedmom mestu sa 12 osvojenih bodova, a popularne top na predposlednjem mestu sa 6 osvojenih bodova. Susret počinje u 11 sati.